Šta je ovo? Sunce ti jebem! Gospodine! Joj, Radovane! Crni Radovane! Jo, šta ću sada raditi? Baj ti pizda ti, materina! Šta se ketuš na moju ogradu u tom pederskom modelu? Eto, i ovdje sad narobio što sam hteo da zaštitim imanje. Jo, Milunka! Sad ću da ti jebem materina. Milunka! Nemoj, Radovane! Je li, Milunka? Jel me ti nagovori da turim struju u ogradu? Turim ti ga, majci! Šta sad radim s ovim? Aj mu sad ti objasni. Gospodine, ta struja nije opasna. To samo pecne, znate? Dođemo! Kaži mu sad. To što ste vi umrli, to je slučajno. Dešava se. Nemoj, Radovane! Joj, Radovane, žena ti je budalina, a ti si još veća kad je slušaš. Stanislav komšija turio struju žice. Aj da turimo i mi u naše žice. To. Stanislav. Milunka. Vataj ga za noge. Šta ćeš sad s njim? Da ga jebe, Milunka. Pa da ga prebacim kod Stanislava. Jel ima struju u ogradu? Ima. Jel mogu da pogine kod njega? Mogo je. Nek ide on na robiju. I onako se prvi setio da turi struju u ogradu. Zdravo! Dobar dan. Dobar dan. Mogu li nešto momci da vas pita? Ma pitaj, slobodno, evo on je bio u diskoteci, sve zna. Daj, nemoj, Curce, ja sam u vojsci bio zadužen za pitanja, samo raspali i pitaj. Da ne znate možda kad ima autobus za grad? Danas je subota. Koliko je sati? Pol. Pola 10. Da ovo dok on izgovori bilo bi pola 12. Pa kad ima autobus? A danas je subota. Nema do 1. Jedan. A joj, šta kažete, nema do 1 autobus. Nema. Gdje si to? Bil bilac, Curce? Ma kod nekog prijatelja, nebitno. A nema li neki od vas dvojice automobil da me prebaci do grada, znate, platit ću mu ja. A nemamo, curo draga, nema. Nema, cura, imamo samo ovaj Motokultivator ovaj. Kultivator ovaj, nema. Joj, šta ću ja da radim dok ne dođe autobus? A šta ti misliš da mi odemo mojoj kući na jednu kafu i da popričaš se šta hoćeš, šta je, brate? A šta će reći tvoja Jelka? Pusti Jelku, otišla u grad, neće doći do navečer. A gdje ti je kuća? Moja? Da. Odvamo, gle. Vidiš onu velikačku bijelu kuću na spratu? Vidim. Nije ta, nego ona mala bijela ispod nje prizemnica. Pa može baš, što da ne? A joj, sam ne znam kako ću ući u vaš malu prikolicu. Ma nema problema, djevojko. Komšo, utovaraj! Kako se zoveš, Curce? Zaboravila sam da se predstavim. Ja sam Maca. Maca. Ono Milena mi je pravo ime, ali me svi zovu Maca. Milena generacijo, ja sam Čedo, ovo je moj komšo Neđo, upadaj. Sad smo se fino i upoznali. Ajde A sad. joj, kako ću ja? Sad ću ja tebi pomoći, samo ti. Polako. Opa. Jel da se krećemo? Da, krećemo. Sam ti drž za me. Nemoj se. Ala, drž se za komšiju. A žežik, komšo. Izdajnik. Izdajca.
Šta lažeš? Pederčić. Jeste izradio, fakat se. Kako bre da se ne ljutim? Joj, Žiko, šta si dočekao? Ako sa mišom nešto nije u redu, ja ću skočiti. se, molim te, smiri se. Ma ja ću skočim ovdje u Dunav, bre. Ako ti skočiš i ja, Jel hoćeš? hoću, Jel važi? važi, Na 3 skačem. skači. Evo, 1, 2, 3. Zašto si nisi skočio? Baš si prebezo pazar. zašto nisi skočio? Nisam dobro brojao. Dobro, sad ću ja da brojim. Važi, Baš, važi, broj. 1, 2, 3.